pjesmu koju dugo nisam govorio javno u gradu Zagrebu, a napisao je veliki zaljubljenik u grad Zagreb i u zagrebačke cure, koji je cijelu zbirku posvetio ovu iz koje je ova pjesma jednoj zagrebačkoj curi, a on je iz Novoga Sada i on se zove Miroslav Antić. Epilog. Vodovod ima bradu kao grof L.N. Tolstoj. To se u stvari jutro po sebi peni i razapinje dugu. Ja sam priznao jednoj ženi da je život nešto prosto u meni, a nije baš tako prosto. Ja sam mislio da ću ići pravo dok se ne pretvorim u lenjir, a našli su me u krugu. Našli su me posle lutanja srozanog od vriska do šaputanja. Prošao je oktobar. Među nogama drveća polako zaudara na vlagu i krv. Ulica posljednji put kisne na sirovom suncu. Sedite malo kraj mene, kao kraj groba. Minut pošte za moje preživelo najrumenije doba. Sedite malo kraj mene. Vidite, opet sam dobar. I za uha mi okorili najrumeniji poljupci. Stvorile se žive ranice. Nešto zaista nije u redu. Dozvolite mi da posle svega dalekoj nekoj gospođici napišem jedno pismo. Onako malo senilno, onako malo sklerotično, onako kroz nos kao što pišu penzionisani admirali svojoj preživjeloj posadi sa potopljenih razarača. Gospođice, reći ću, gospođice, sve je gotovo. Ovdje opet nekakvo cveće pokojno prodaju razliveno u parfemske flaše. Gospođice, reći ću, sve je spokojno, kao da vetar nikada nije šamarao drvored i po oknu se pleo. Gospođice, reći ću, u ovu jesen strašno frigidnu, kao turistkinja sa skandinavskim pasošem, to što sam odjednom sed, ne znači da sam i beo. Ti si jedina nahranila svu moju glad s ono malo mesa i sna. Jedina si bila sita od ono malo mojih noktiju i usana i dlanova. Volao bi da tvoji budući sinovi naslede boju mojih zelenih očiju i mog sna. Volao bi da tvoje buduće kćeri nose moju tugu prslučićima od svile. Volao bi da poneseš moje oči kroz tišinu tuđih očiju i stanova i moj oktobar kroz sve tuđe aprile. Ovo nije ispovest, ovo je gore nego molitva. 1000 puta od jutros kao neka te volim. 1000 puta od jutros ponovo ti se vraćam. 1000 puta od jutros ja se ponovo plašim za tebe, izgubljenu vrtlogu geografskih karata, za tebe podeljenu kao plakat ko zna kakvim ljudima. Da li sam još uvek ona mera po kojoj znaš ko te boli i koliko su pred tobom svi drugi bili goli,
Ona mera po kojoj znaš ko te otima i ko plaća. Da li sam još uvek među svim tvojim životima onaj komadić najplavljeg oblaka u grudima i najkrvavijeg sača. Ovde, kod mene, dani imaju opori ukus piva i dosade. Ponekad kaplju kiše, čudno, spokojno. Nema bolje ni da živim, ni da se ubijem. Sa svim sam kao na lađa što luta bez posade i ne želim da zbrišem sa svoga oka nešto uzaludno, nešto pokojno i golubije. Ti svakako razumeš, sve je gotovo. Uplašeno sam pijan i prazan i sam. Ponekad neko najđe da me zabrinuto voli, pazi. Neko ko me prepričavam sve tvoje putokaze do mog usijanog temena. Nikome nemoj reći, ali ja koji najmanje znam o sreći, hteo bi malo nespretne sreće tom nekom drugom da dam. I dok umire drveće i vetar po lišću gazi, hteo bi da mu bude dobro, sa svim dobro, u ime aurista moje ljubavi i davno prošlog vremena. A možda mi ne veruješ, i sa hotelima sam raskrstio, sasvim neopaženo. Svi mi hoteli nekako sliče na istu bajku i postelje u sobama smeškaju se na isti glas, svi se portiri na isti način. Svi onako malo rođački, kad im laku noć kažemo, svi se portiri onako isto smiju, majke mi, majku mu kao da znaju za nas. Dalje, ne bi imao ništa više da ti javim. Pijana od hladnoće, subotnja noć se valja. Satovi su već davno po večeri odsvirali. Dalje, zaista ne bih imao ništa više da ti javim. Jedino možda to da si ostala najlepša pesma među pesmama. Gospođice, ja nisam za tobom bio onako obično gimnazijski zanesen. U meni je sve do tabana minirano. Inače, upamtio sam, ljubav je najgolubija samo u onim kricima koji se poklone prvima. Dopusti da se zato zbog nečega u sebi nasmešim u ovu jesen, pomalo krišom, kroz suze, pomalo demodirano. Ja, tvoj najnežniji pesnik među pastuvima. Ja, tvoj najvatreniji pastuv među pesnicima.